Ostanite uz nas, poštovani gledalci, mi ćemo i dalje pričati na ovu temu i sada gledamo insert iz filma koji se upravo bavi problemima mladih, odnosno vršnjačkim nasiljem, kako do njega dolazi, kako ga prevenirati takođe, ali dakle pričat ćemo u nastavku emisije za Beograd upravo i o prevenciji narkomanije. Novčanik došao. Došao po ovo. Si ti. Ovo si došao. Kad sam vidio šta se desilo, zbunio sam se. Trebalo je da sačekamo policiju, ali ja sam samo hteo da ga sklonim odatle. Sad su zatvoreni i jedan i drugi. Na licu mesta zatekli smo brutalan prizor. Sve ukazivalo na delo učinjeno u afektu. U slučaju dečakovog ujaka imamo elemente krivičnog dela prikrivanja dokaza i pomoći počiniocu u bekstvu. Povrede, bez ikakve sumnje, pokazuju da je reč o pokušaju ubistva. Nakaze. Gaza. Jao, koja ludara danas u gradu. Šta to lepo miriše, ima nešto se klopa. Iznenađenje. Rekli su mi šta se sve dešavalo tek kad se tragedija dogodila. On nije dečak koji treba da bude u domu. Uradio je strašnu stvar, ali ne znam. Počinioci vršnjačkog nasilja postaju asocijalne ličnosti, a žrtve često postaju počinioci. Da, ovo je uvod bio u našu narednu priču, dakle, prevencija vršnjačkog nasilja, ali svakako, dakle, i drugih, može se reći, devijantnih ponašanja kada su u pitanju mladi. Organizacija, odnosno Centar za omladinu Tvoja Srbija u saradnji sa Ministarstvom omladine i sporta i u saradnji sa Internacionalnom policijskom asocijacijom sprovodi sada već uspešno jedan program koji naziv ima Edukacija danas za bezbednije sutra. I oni se upravo bave mladim ljudima, edukujući ih i govoreći im koje su to štetne posledice ovakvih ponašanja i bilo kakvih drugih oblika neodgovornog ponašanja. Šta podrazumevaju ovakve radionice, odnosno predavanja, čućemo u narednim minutima u nastavku emisije za Beograd. Sa nama su Ita Miljanić ispred Centra za omladinu Tvoja Srbija, dobrodošli, i gospodin Nebojša Pantelić, predsjednik Internacionalne asocijacije policajaca, dobrodošli. Hvala. Pre svega, hajde da krenemo zapravo od nekih činjenica. Evo, danas je objavljena jedna vest. Naime, na opštini Voždovac će se u okviru škola ispitivati tragovi narkotika. Ja verujem da ste vi upoznati sa ovom činjenicom, gospodine Panteliću. Dakle, postoje određeni detektori i supstance koje ukazuju na to da li su korišćeni ili ne u okviru škola, odnosno školskih klupa ili gde god neki narkotici. Kako vi vidite ovaj pokušaj? Dakle, to je takođe jedna od značajnih stvari za prevenciju i kasnije saniranje posledica eventualnih. Svakako, sve što je u interesu dece i omladine i prevencije, uvek to podržavamo. Ja vam mogu govoriti s aspekta Međunarodne policijske asocijacije, ne bazirajući se samo na Srbiju, gde je takva praksa i tekako prisutna u svetu, zato što je ova pojava, ova pošast i tekako takođe prisutna u svetu, i svakako da je naša država na pravom putu da uvede nove oblike prevencije, uključujući ovako neke tehničke
uveđe i nove metode gdje će policija svakako dati svoj značajan i maksimalan doprinos u interesu svakako dece i omladine koje su naša budućnost. Nije to svakako lako, da se razumemo. Lepo je to tako najaviti i svi mislimo to je tako idealno i to je lako i rešit ćemo probleme. Ne može da reši problem jedna mašina. Znači, problem se rešava na neki drugi način, problem se rešava u našoj svesti, problem se rešava u porodici. Ako dođe već do policije, ja mogu da vam kažem kao policajac da je već to možda i kasno. Postoje, kažu neki vaše kolege, jedan moment kad deca koja su dakle negde na granici mogu da se zaplaše, ali nakon tog momenta više se ništa ne može učiniti. Tako je. To vam je sad, ako bi upoređivali, možda i sa samoubicom. Imate 3 faze. Ako ne reagujete na prve 2, kada uđe u 3, to je već gotovo. Tako vam je i u ovoj situaciji, znači, ne da se zaplaše, nego upravo ovim preventivnim aktivnostima, pričom, komunikacijom, ali za to morate biti stručni, morate biti vični. Ono što mi koristimo u našim predavanjima, to je ovo što želim posebno da istaknem, jeste što mi naše drugare, srednjoškolce, ne tretiramo kao decu. Ne. Naše priče, naši predavači koji su svi policijski službenici Ministarstva unutrašnjih posla i članovi međunarodne asocijacije, govore iz prakse. Znači, mi se gledamo u oči i kažemo. I pokažemo im filmove. Ne možete vi od njih ništa sakriti, verujte mi. Tu su interneti, tu su Facebooci, deca su mnogo edukovana na neki drugi način nego što roditelji misle da ne znaju. Verujte mi da mnogo više znaju od vas roditelji nego što mislite. I zato naš pristup ka njima je isključivo prijateljski, dobronameran i živopisan. Pokazujem im, znači, u praksi, iz naše prakse pričamo priče i dočaravamo ih šta ih čeka ukoliko pređete tu granicu. I to je ono što na njih ostaje efekat. I kada bi se možda opredelili da nešto i iskoriste od tih sredstava, ipak se sete šta je beše pričao onaj Panta, onaj predavanje, oni njegovi ljudi. I verujte mi, ja sam u kontaktu sa pojedinim prijateljima, svi su oni moji drugari prijatelji koji kažu hvala vam, bio sam u situaciji, ali mi je ostalo seći onaj vaš film i to je za mene veliko bogatstvo i uspeh. Kakav je vaš utisak, gospodine Panteliću, dakle, gde su deca trenutno u Srbiji u pogledu ovih tema? Dakle, s jedne strane vidimo statistike koje su vrlo zabrinjavajuće, s druge strane vidimo deca naprednija nego što su ikada generacije bile, što ima neki svoj sad negativni efekat. Jesu li tako, hajde da kažemo, posrnula deca ili ne? Ne. Znači, te statistike, znate i sami, ako želite nekom da dočarate nešto u svakom pogledu, one se uvijek mogu lako i efikasno iskoristiti ako želite predstaviti da je to veliki problem ili da je to mali problem. Nemojmo se baviti statistikom. Ja lično kao profesionalac se ne volim. Deca nam nisu posrnula. Deca su nam jako pametna i prepametna za ovo podneblje. To je sam dokaz je to koliko samo naše dece osvojilo silnih nekih medalja i koliko su poznate u svijetu, o tome ne bih voleo da govorim. Dajte sa decom da razgovaramo kao odrasli ljudi. Ne tretirati kao decu. To je ono, jeste. Vi ste odlično rekli, deca su jako napredna i jako su inteligentna. Nemojmo ih zavaravati, ne možemo im pretiti, ne možemo im neke stvari predočavati ono što nije ili od njih tražiti da se ponašaju u nekom realnom svetu. Kao da nešto ne postoji. Kao tako je, upravo to. Živimo u surovom svetu, u surovim vremenima. Egzistencija, ekonomija, plate i tako dalje. To nije svakako moja oblast je nešto drugo. Ali moramo snaći snage i mogućnosti. Evo, verujte mi, ja sam otac male dece, 4, 7 i 10 godina. I gledam ih kako rastu. Ako bismo sad upoređivali šta njih čeka, znači ne, ajde sad da ih pripremimo za svet koji dolazi, realnost koja je pred njima i šta mogu da očekuju. A ne ušuškavati decu i sve će mama i tata da završi. Ne, nikako to. To je moja preporuka i roditeljima i deci. Ne, sa njima sedite i razgovarajte kao sa odraslim ljudima. Sada, dakle, pre drugog segmenta našeg razgovora, dakle, sad nas mnogi roditelji gledaju koji se pitaju šta da rade sa tinejdžerima koji su kod kuće ili pak mlađim. Dakle, sednu preko puta njih, kažete, razgovaraju kao sa odraslima. Ali kako? Šta? Dakle, s jedne strane ćete vi u školama da ih edukujete, ali šta roditelj da kaže? Šta je roditelj kaže? Da bi ga zaštitio. Evo, ovo je odlično, vaše pitanje i moj predlog. Ajmo da edukujemo roditelje umesto te. Pa to. Jer oni se sigurno sada pitaju, mislim, prosto, to su nezgodne teme. Svakako. Slažem se u potpunosti sa vama. Znači, imate onu našu staru srpsku poslovicu. Ko hoće nađe način, ko neće nađe opravdanje. Nema opravdanja kada su deca u pitanju. Da ponovim.
Otvoreno o svemu. Nema tabu tema. Nema tabu tema. Sine, ćeri, šta je problem? Pričaš sa tatom, pričaš sa mamom. Mi smo tvoji prijatelji, pa ko će ti biti bolji do nas samih? Znači, ali deca su jako nepoverljiva. Nemojte da mislite, dragi roditelji, to što ste im biološki roditelji, da vam možda u potpunosti je. Zapitajte se, a zašto deca ne žele sa vama da razgovaraju. Znate, pa, draže im je prijateljica, draže im je drug ili neka nepoznata osoba od vas samih. Kada uspete da uspostavite pravu komunikaciju sa svojom decom, nećete imati nikakvi problema da vam odaju svoje najsitnije tajne. Da. Icana, kako je došlo do ideje za sam projekat? Ovo je sada već neka druga faza. Evo, nastao je film koji je vrlo zastrašujuć, s druge strane vrlo poučan. Kakva su vaše iskustva? Pa ovako, mi smo, kada smo krenuli da radimo u Centru za omladinu Tvoja Srbija, razmišljali smo o nekim temama kojima bi trebalo da se bavimo i prosto odabrali smo to da se bavimo ugroženom omladinom u širokom smislu te reči. Tako da smo sedeli sa gospodinom Pantelicom i njegovom ekipom i razmišljali o tome šta je trenutno najpotrebnije i došli smo do zaključka da bi neke radionice koje upravo nisu to klasična predavanja gde dođe, stane policajac i priča nešto. Ex-katedra, da. Jeste, na što uglavnom deca dođu, prevrću očima, gledaju telefon i tome slično. Nismo hteli da radimo tako nešto jer to prosto nema poentu. I došli smo do zaključka da bi neke radionice interaktivnog tipa gde oni mogu da se uključe, da mogu da kažu svoje iskustva, da bi to ipak bilo nešto što je dobitna kombinacija. Ministarstvo omladine i sporta je prepoznalo našu inicijativu kao dobru i korisnu. Prošle godine smo realizovali projekat Bezbedni mladi, sigurnija Srbija, tokom kog smo posetili 10 gradova u Srbiji, 13 srednjih škola i u kome je preko 800 đaka učestvovalo u tim radionicama. Evaluacije koje su đaci popunjavali nakon radionica su nam rekle da su oni sami smatrali te radionice vrlo korisnim, da su jako mnogo toga naučili i da su prosto videli neke pretnje za koje ranije nisu smatrali da to jesu. Konkretno kada je u pitanju, ajde da kažemo, malo prevencija korišćenja opojnih sredstava i vršnjačko nasilje, to je nešto čega ima dosta u medijima, pa prosto su sa tim upoznati. Međutim, meni je, na primjer, bilo jako veliko iznenađenje to koliko trgovina ljudima zapravo nije nešto što oni smatraju realnom pretnjom. A što je danas, pogotovo kada je u pitanju Facebook, razne društvene mreže, prosto niste uopšte ni svesni toga koliko ste izloženi riziku. I eto, mi smo odlučili, s obzirom na to, kažem, kakvi su rezultati projekta bili, mi smo odlučili da pokušamo sa tim projektom opet ove godine. Ministarstvo omladine je, da kažemo, videlo veliki benefit u tome i ove godine su nam dodelili veća sredstva, te ćemo posetiti više od 20 gradova u Srbiji i održat ćemo više od 25 radionica. Po školama kako je koncipirano? Tako je. Radionice su, mi smo objavili poziv, poslali smo svim srednjim školama u Srbiji poziv, škole su se odazvale, mi smo uradili selekciju, da kažem, na osnovu nekih podataka, neke situacije sa lokala, gledali smo da biramo škole u kojima ima potencijala za više učenika sa nekim problematičnim ponašanjima. To su uglavnom škole kojima ima puno dečaka, znate i sami, pogotovo kada je to... Određene specijalizovane srednje škole, da. Tako je, u kojim, prosto tamo gde ima više dečaka, tu su i veće situacije za vršnjačko nasilje, tako da smo tom nekom selekcijom gledali da odaberemo škole kojima je to najpotrebnije i da odemo u one sredine, pre svega u koje se ne ide često. Ima jako mnogo opština u Srbiji u koje se prosto ne ide. Niko ne dolazi, tako je, niko ne radi ništa i mi smo odlučili da tim opštinama damo prednost i da odemo u njih i ove godine ćemo pokriti stvarno od tamo gore Srbobrana, Tutina u Vojvodini, pa još i severnije dole do Leskovca, onako smo baš pokrili celu Srbiju što se tiče radionica. Dužni smo gledalcima takođe i objašnjenje da je ovaj film, delić filma smo videli, zapravo urađen po istinitom događaju. U Novom Sadu se ovakva stvar desila i to je samo jedna od priča, nažalost. I videli smo, gospodine Panteliću, na kraju ovog segmenta da se Srbija ne nalazi na baš zavidnom nivou kada je u pitanju rešavanje problema vršnjačkog nasilja, šta više na visokom smo mestu kada je u pitanju nerešavanje ovog problema.
Šta reći, dakle, kako dalje i zapravo kako rešavaju to zemlje u okruženju, s obzirom da ste predsjednik ovakve jedne asocijacije policajaca, dakle, kako druge zemlje se bore s ovim problemom? S aspekta ove asocijacije mogu da vam kažem da postoje, kao i kod nas, specijalizovane službe, naravno. Ali te specijalizovane službe u svojim sastavima, znate, imaju određene podgrupe ljudi koji čak u određenim situacijama, kada rade sa decom ili neko ko je zavisnik od neke, što se kaže, bilo od droge ili od neke druge bolesti, oni sa njima ne rade samo u radno vreme, znate, nego se druže sa njima i vikendom i odlaze im na kuću i popodne. Znači, to je jedna praksa koja je jako prisutna, uključujući čak i policijske službenike. Znači, to je ono što ja stalno volim da istaknem i kažem i zašto se zalažem, da s aspekta policijske profesije mi nismo policajci samo 8, odnosno 24 časa. Znači, uvek smo tu i naša je dužnost da činimo za zajednicu sve što možemo. I što duže budemo činili dobra dela, duže ćemo i trajati. I zato i kada nismo na dužnosti, i kada smo u civilu, i kada je na putu do prodavnice, svoje kapacitete, svoje znanje moramo da koristimo kada vidimo nečije dete, kada vidimo da nešto nije u redu, da stanemo, da razgovaramo. Ja sad pričam kao profesionalac, ja ne mogu da pričam ime lekara, psihologa. Ali svaki čovjek bi manje više mogao delić. Nemojmo se držati samo profesije. Ja radim 8 sati i baš me briga. Da okrećemo glavu, to je nešto najgore. Pitam samo za savest ljudi koji su zaduženi da vode računa o deci, ako u momentu kada nisu na poslu krenu kući i okrenu glavu od nečega, što je jako prisutno, zamislite samo da je to možda sutra biće vaše dete, pa će isto tako neko drugi okrenuti glavu. Naše prisustvo određenih službi, znači, prevashodno polazimo od kuće. Kuća, škola, određene ustanove, kao što rekao, kada dođe do policije već je možda kasno, ali i u policiji postoje specijalizovane službe koje mogu da pomognu i mi uvek rado pozivamo građane, roditelje koji imaju problem da nam se jave, da razgovaramo. Ne znate vi kakav ćemo vam savjet dati. Znate, nemojte bežati. Imaju da ljudi malo zaziru, da. Prošlo je vreme nekih 90-ih i ostalo. Ja mislim da smo taj tabu davno razbili i da je policija prešla u neku drugu, treću fazu gde možete imati potpunosti poverenje. Evo, jedan od dokaza moje prisustvo je ovde i otvorenost i poziv. Evo, ime ove organizacija, možete doći u naše kancelarije, razgovarat ćemo, dat ćemo vam savjet, pa ne košta ništa, sve je to u interesu naše dece i naše države. Ali nismo dali odgovor na pitanje vezano za zemlje u okruženju ili pak druge zemlje u inostranstvu, njihove policije, koliko su ispred nas ili ne? Ne, tako ne možemo reći koliko su ispred nas ili ne u različitim oblastima. Neko je u nekoj oblasti bolje, neko u loši. Ovo pitanje znači, kada se... Pa vidite, mi gledamo da pratimo trendove. Znači, nije lako da se razumemo. Utiče dosta i ekonomska situacija, ali ono što je s aspekta međunarodne policije, što znam Ministarstvo unutrašnjih poslova, da je akcenat upravo bačen na edukaciju. Dosta seminara, dosta kurseva, mi upućujemo naše ljude u inostranstvu. Mi konkretno ispred ove asocijacije šaljemo naše članove u najrazvijenije zemlje gde će izučiti određene protokole, gde će se osposobiti samo za specijalizovanu vrstu, znači ne samo da pregovaraju, da vode razgovor, da vode sve ono što nisu mogli da nauče ovde kod nas, recimo, kroz naš sistem školovanja ili u praksi. I onda oni kada dođu, onda održavamo razne okrugle stole semina gde edukuju policiju po unutrašnjosti, odnosno po dubini, po organizacionim jedinicama. Idana, još samo kratko, na području Beograda, zna li se sada trenutno neki raspored škola i vaših predavanja ili je to tek sve u formiranju i pravljenju rasporeda? Što se tiče konkretno Beograda, kažem, mi smo se trudili da Beograd izbegavamo zato što je Beograd prosto mesto gde imate najviše... Najviše informacija, da. Tako, ali ja i najviše radionica. Zbog toga što je ovo emisija za Beograd, pa eto, da. Naravno, imaćemo 2 radionice će biti održane u 8. Beogradskoj gimnaziji. 8. decembra i bit će održana jedna radionica u ekonomskoj školi Sopot, to je, da kažemo, spada ipak u opština Beogradska, tako da, eto, to je što se tiče Beograda, da kažem, to je negde sredinom, sad ne znam napamet, pošto imamo 25 radionica, pa ne mogu da popamtim sve datume, ali čini mi se da je Sopot negde 13. 15. novembra i eto, to je to što se tiče Beograda za sada. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu, hvala na ovoj misiji koju sprovodite, evo mi smo tu kao mediji da ispratimo sva vaša dešavanja i uspehe na ovom putu. Hvala najlepše. Nastavljamo nakon ekonomsko-propagandnog programa.